Iako je smanjen broj prekršaja za 12,5% u prethodnoj godini, nije i broj saobraćajnih nesreća. Zato je neophodno formiranje Saveta za opštu i bezbednost u saobraćaju. Doneti su zaključci gradskog veća da se traži hitno sazivanje Saveta za bezbednost. Ja mislim da će to biti takođe sledeće nedelje. Zahteva se od Ministarstva unutrašnjih poslova policijsku upravu Vranje da dostavi izveštaj o stanju kriminaliteta na teritoriji, odnosno na području grada Vranja. Gradsko veće zahteva od prekršajnog suda da obezbedi strožiju i efikasniju kaznenu politiku, znači da brže realizuje određene kaznene mere. Biće formiran i novi štab za vanredne situacije koji će se sastajati jednom mesečno. Poslednjih godina klimatske promene su pokazale da je neophodno pripremiti se unapred za svakogodišnje doba. Trudit ćemo se da sada do kraja meseca bude prva sednica sa posebnim osvrtom na pripremu za zimsku sezonu. Znači, ne želimo da dočekamo, kao što je do sad bilo, da se iznenadimo ako u decembru bude pao sneg. Saobraćajno preduzeće Kalim jedinstvo zatražilo je povećanje cena prevoza za 20%. Međutim, gradska vlada je mišljenja da povećanje ne treba da bude isto za sve relacije. Biće urađena tabela, pa će prema udaljenosti povećanje biti veće od 9 do 20%. Konstatovano je i da neke preporuke zaštitnika građana nisu ispoštovane. Većnici su porodici Dobrivoja Stanojevića, kome je izgorela kuća, odobrili pomoć od 50.000 dinara i najavili posetu kako bi se na terenu upoznali sa situacijom i preduzimali mere za veću pomoć.